Pogađa sva, sve te pođe. Šta me sad pogodilo? Šta, kako smo rešili danas u izolaciji, pričali smo o tome. Ali ko pominje to, samo sam ti rekla to ono što ti danas rekla da me osjećaj nikada ne vara. To je bila samo konstatacija. Ajde, reci mi ko je. Za sve u životu što sam pomislila, da sam bila u pravu. Ajde, šta si pomislila, ajde sad konkretno mi reci. Ovo sad što je bilo za stolom, da pominjem. Rekla sam, samo sam se zadovezala, rekla sam, vidiš kako me moće nikada ne vara. Na to sam mislila. Ništa nisam pominjala, naše svađe bilo što toga. Ti praviš od svađe od svega. Šta lupaš, rekla si kao što me nevera osjeća u vezi sa tobom. Šta lupaš, kad ti nešto? Da, u vezi, za naše, da se, ovih posljednjih par dana kad smo se odvojili, da smo se nekako distancirali, na to mislim. Ništa nisam... Odvojili smo se da sam ja u izolaciji, ti ovde. Ne, ne. Da. Nego da se svađamo po ceo jebeni dan. A zbog to čega mislim se svađamo? Počela svađati, zašto si ti meni zamrla kad sam otišao u izolaciju, za onim stolom, onaj komentar. I pre toga smo se svađali. Kad pre toga? U gluposti smo se svađali pre toga. Ne, nego je tad počelo to sve. Dobro, jer ja tebi ne mogu ništa da kažem, ti svega možda napraviš haos i problem i svađu. Ali ti meni kažeš, mi pričamo o tome, danas popodne u krevetu, onda smo ležali, pričamo o tome, i onda se opet vrati na stvar. Molim. Zovu te za sto. Aha, vi ste tu. Koga zovu? Pa Mića te zove, znači, poslije. Šta je Mića? Aha, dobro.